Dobar dan, sunčan dan, svaki dan. Kod nas je dalje ovih dana između 12 i 15 stepeni, tamo negde oko 12-1. Predivno vrijeme. Izašla sam naravno se prošetam sa Ninom i htjela sam samo da vam kažem nešto vezano za pravila, nepisana pravila kada se šetate u Norveškoj, a pritom je izuzetno krivo što ne mogu. Trenutno je sa Ninom da se popnem na vrh i da vam usnimim ono tamo što vidite je more iza mene. Ima mnogo malih slatkih ostrvaca. Inače, ovo mesto Lillesand gde mi sada živimo se zove biserom Južne Norveške i apsolutno se slažem. I sada mi je sve jasnije zašto su nam komšije, kada smo rekli da sam dobila posao u Lillesandu i da se selimo, rekla, oh, you are so healthy, a ono kao blago tebi, ti si tako srećnica, tamo je jako lepo i baš su mi rekli to je raj. Mi smo tamo bili na odmoru i oduševili smo se, tako da uživat ćeš ako budemo dolazili u međuvremenu, mi ćemo da te posjetimo i znam da hoće. Htjela sam nešto da vam kažem, recimo sada se šetam šumom oko jezera, tako dalje, i želim da vam kažem jedno pravilo. Izvinite, malo sam zastala jer gledam tamo, vidim dečicu u prslucima, žutim, narandžastim i tome slično, znači da je tu da su tu deca iz vrtića ili iz škole, ne mogu odavde da dobacim, tako da ću biti obazriva da ne zađem u taj deo, ne želim da snimam decu kao što već znate, ali hoću da vam kažem jednu stvar. Kada sam ja prvi put stigla u Norvešku i krenula sam sama malo da istražujem okolinu kao što sada istražujem ovo i šta se desilo? Onako šetam pored reke, isto tako šuma, reka kao i ovo je trenutno jezero, ali znate na što mislim, i prolazi jedan dečko i on meni kao hej hej i smeje se, ovako ništa. Idem ja malo dalje, 200-300 metara, pa opet sljedeći neki, opet muško, hej hej, ja ne znam šta da radim. Prođe treći, opet muško, to je ono što je izazvalo malo, da kažem, zabludu kod mene, nisam znala šta da radim. Ja dođem na posao u ponedeljak i kažem mojoj koleginici, kao sam htjela nešto da ti pitam, je normalno kod vas da se tako muškarci javljaju devojkama na sred ulice, je to kao neki vaš način udvaranja, prilaženja, muvanja? Meni tako bilo neprijatno, ne znam što da radim, ne želim da kažem zdravo jer nisam zainteresovana uopšte da me sad tu neko smara. Imamo svog supruga i da gremo, nisam zainteresovana da su poznam tako u šumama. I onda su se one baš onako ispeli, onda su mi rekli ne, to ti je jedno nepisano pravilo kod nas u Norveškoj, da ako sretneš Norvežanina u šetnji, znači kada je šuma, jezero, more, reka, bilo šta, kad je priroda, kada, kako im to kažu, no dugo po tur, kada ideš znači u šetnju, uvek možda se javiš i uvek se javiš sa hej, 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 hej i to je to. I zaista je tako, evo svaki put, svaki dan se svima javljaju, svi su nasmeni, ali ako sretneš ljude u centru grada, u tržnom centru, bilo gde, naravno da ti se neće niko javiti i to je ono što je meni bilo čudno jer je to bilo, da kažem, moja neka prva šetnja kada smo tek stigli, tek sam trebala da odem na posao pa nisam još uvijek znala. Kasnije su mi sve to ispričale pa sada znam ta sva, da kažem, nepisana pravila. Tako da vi koji stižete, eto da znate da u Norveškoj je pravilo da se javite u šetnji i zaista imaju, kako se kaže, izreku ili da vas malo izgrde, ti što si me sreo u subotu ili nedelju šetnja, nisi mi se javio, sram da te bude i zaista je tako, tako mi slučajno se niste javili Norvežanima dok se šetate. Ja i Nina sad nastavimo dalje, ako bude Nina mirna, ja ću vam snimati još neki video kao što sam običala, jer baš ako svašta nešto mi padne na pamet od tih tako nekih sitnih kulturoloških razlika. Želim vam svima lepo ponedeljak i divan početak nedelje.